Što sam pričao, bre, u Kini da ima taj fazon. Da, white ball taj. Crno tržište, bro. Igraš za lovu, ovaj Kinez što je igrao za kinesku reprezentaciju i 3-3 i tu bio u tom sklopu reprezentacije. On je igrao te wild ballove po Kini. I sad on bio nesrećan što je ovde bio, što je morao bude kao reprezentacijom 3x3 Kine. Bio nesrećan jer je gubio mnogo para ili ne igra wild ball. Posle ja saznam neku informaciju da je pravio 700-800 hiljada godišnje od toga. Jer je on njihov tamo, znaš, ono, nabildovan Kinez, možda džipi, ono, nije loš za centrića, ono, znaš. Čekaj, tolika lova se vrti. To pričam za domaće. Sad oni dovlače i Amere. Evo ti ga Kansas došao da igra 3x3 u Kini, igra za Vuksi. 300.000 mesečno mu dali. Igro je taj wild ball, on je došao igro to, pa ga zvao gazda Vuksi tog 3x3 ekipe i evo ih igra 300.000 ima mesečno. Daj, bre, nema. Igraće sad ovaj, evo ti ga master u Vuksiju, 300.000. mesečno mu dao da igra basket. A? To ti kažem, bre. Daj malo da se uozbiljimo, brate. Pusti podcast, gasi, motaj kablove, brate. Ali ne